Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo, narodni poslanici, dakle, jednom je imala priliku danas šefica poslaničkog kluba Demokratske stranke da objasni mladom kolegi šta su zapravo propisi. Do 800 kvadrata je opštinska nadležnost u Beogradu. Preko 800 kvadrata, na žalost ili na vašu sreću, gospođe Zorane Mihajlović i gospodina Siniše Malog. I to je adresa koju treba da se javite iz prostog razloga što hiljade i hiljade kvadrata nisu u opštinskoj ingerenciji. I ja se nadam da ćete to naučiti ukoliko želite da se i kandidujete za funkciju predsednika opštine Paliluk. Ono što je važno da se zna jeste da su i mostovi koje ste pominjali jedini mostovi koje ćete vidjeti tokom vaše vlade. I most preko Ade, i Zemun Borča, između Surčina i Obrenovca su mostovi koji dovoljno govore o vladavini Demokratske stranke. To su mostovi pravljeni ne za Demokratsku stranku, nego za građane. A ono što vi ovde pravite jeste kvadrate, desetine hiljada kvadrata na Zlatiboru, Kopaoniku, Novom Sadu i Beogradu. Svojim članovima Srpske devičanske stranke. I ja znam da je pomalo zamagljen vidik iz Diposovih vila na celokupan problem lošeg života u Srbiji. Ali, nažalost, građani se sa tim suočavaju. I zato ćete izgubiti naredne izbore. Zahvaljujem.